šta se krče, kada ćemo moći da to... Pa eto, ja sad ne znam koliko to uopšte smijem da otkrivam, znači... Ili ono klasično, umetnički, bit će sledeće dve godine kasnije. Ne. Pa ne moraš da otkriješ, ali neku inicijalnu varijantu kad bi mogli da očekati. Ovo leto, znači, trebalo eto, mart, april, ništa od toga, jel, duže da su neke stvari mimo nas, neke administrativne varijante, ali evo, ja se nadam, sad je znači maj, ja se nadam da ćemo jun, maks, početak jula da će da se realizuje konačno i spot i pesma. Pa će biti brže na eksporiju? Biće brže, da. Biće onako... Znači moći će da vozi? Baš vozi. Deep House je varijanta, ima... Probao sam da implementiram baš svašta nju, tako da ne znam, mislim da će se vidjeti ljudima. Hoće malo da... onako da se zaljubiš, da se zapipiš, yes. Da može istuguješ malo. Ja kažem hoće onako malo klinačka varijanta, me klinačka pesma naša. Ništa tu nije klinačka, ali... to samo kako neko doživlja. Znači, i pesme koje se ja slušao kao klinac, tada su bile klinačke i dalje su top. Pa svi mi kažu kao nešto, treba se prezentuješ javnosti, da si samo uveren u svoje projekte kakav god bio, znaš, kako ga izneseš svakako. Namećeš publici šta da slušaju, ali tako se i funkcioniš i s kojim stanom ti namećeš ako najavljaš pesmu, ovaj hit sa samopouzdanjem, publiku baš boli dupe da li ti misliš da li to hit ili nije. Ali kao, znaš, u poređenju sa nekim stvarima koje sad radim, stvarno kao gledam, tako kao, baš sam humble što se toga tiče i kao, okej, cool pesma, ponosan sam na pesmu, projekat, ali kao toliko dugo čekam da izbacim novu muziku, znaš da sam sad samo kao fazoma daj manime toge, daj da idemo nešto novo, pošto hoću da nastupam, ja nikad nisam nastupao sa svojom muzikom. Tako da, to je glavno čekam. I prvi i osnovni cilj koji ta. Muzičar kada ga kreje, ali je čekaj, nemoj sada kada zakoračiš da opet uzmeš ovaj pauzu od jedno, dve godine i obećavaš publici da ćeš biti aktivan na društvenim mrežama u varijanti Nestora. Biće tu malo i Filipa. Obećavam. Ja ću biti menadžer. Zezam se, naravno. I spravit će se pesmice. A sada kada pominjem, vrtim Nestor, nešto ga zamišljam, pošto sam ga u spotu oči video, ima neki styling, što kažeš, vuče malo tu rap, malo ovako, malo onako, ozbiljnije styling. Hoće Nestor imati neki autentičan styling njegov? Da. Ili će biti kakva pesma bude, šta, kako, gde? Opet iskreno, moje mišljenje, nisam uopšte zadovoljan svojim stylingom u tom spotu. Nije standardno, nisi došao, trešao majice, patike, ajde. Da, naravno, ali kao, da, u budućim projektima ću baš generalno volim modu. Ne razumim se sad teoretski u nju, ali kao da pratim modu i volim garderobu, volim da idem u shopping, kao bukvalno. Iako trenutno sam sve pare spiskao generalno poslednje dve godine znači, na dostavu. Znači, piće za uši. Od prilike. Ali u suštini, generalno, ljudi koji me poznaju i koji me ne poznaju, prate me, znaju, bukvalno konstantno umjesto da ulažim pare u garderobu, neki imidž, ja sam davao na dostavu i glovo, voli šta god. Tako da, bukvalno sad je vreme da se malo posvetim kuvanju ponovo sam i da ulažim pare u garderobu, pošto me to kao radi, me volim to. Tako da, generalno, u spotovima bih volao da se istaknem. I te spotove koje sam snimio, pa neću nikad izaći. Baš je bilo cool. I ja i devojke koji su bili u spotovima i tako dalje, ali neću pomenuti to kad svako neće vidjeti svetlost dana. Družimo se.